se to zadelimo fajci. Mislim, to je taj, samo što su nas dvoje mnogo normalno prisni i povezani nego što smo mi ovdje sad. A ti malo neprijatno kad gledaš, kad prođeš tako, naravno ne znam, da mora nešto da postoji. Naravno da mi je neprijatno, naravno da mislim da je to dna, dno dna, da je pre mene sa ljubaka i čantovi. Meni je to, ali to ne govori, da se govori o njima. Ja neću sigurno njima da govorim da ne, slobodno radite to, to je njih do njih. Da. Iskreno, meni, za mene to nije blama, meni je to za njih blama, ali to je njihov problem. Ali ja da sam žena, ja bi ušla tu da bi njemu bilo neprije. To je njihov... Za šta ja mislim da ti ugolimo da to njih bi ušla? On je njoj prerušio bez vrede, ti nisi ušla sa žuti. Pa ne, ovo... Kad si ušla u WC, ti videli si mi slobodno u WC, jer u WC čuvi je vas, jel? Da. Pa tu ste predstavno da je pre... Ali mislim da ki nije stalo da ono... Da ono... Evo je pesme žuti. To je njegov problem, da će njemu da bude neprijatno nešto. Šta će on da radi? Ja njemu nisam... Jeli bre, taj bre frajer je bolji od svoga frajera. Zato je meni žao što...